Izlazim pa kažu da niko još nije uspeo da igra ovu igru. Ja ću uspeti. Koske, logično da pas voli koske. Jebote, lažovi, lažovčine jedne. Kako je to moguće? Pas je jeo koske pa umro. Sram vas bilo, lažovčine jedne. Toka je slatka. Iako sam ljut, mogu da se odljutim zbog slatke dortoke. Ali ona, iako je slatka, hoće da ubodi u bulju. Njoj treba rukavice, zato što dupe smrdi. Ajde. Uspeo sam, bravo. Idemo dalje. Dete je ljut zato što nema lopte. Dete, sad ćeš da se odljutiš. Bože, sačuvaj. Jel moguće da dete boli stomak što je dobio loptu? Ovo nemoguće, ovo ljudi lažu, zato niko nije još uspeo jebote. A čika je bolestan, boli glava. Treba čika da ima lek. Čika je umro što je popio lek. Jel moguće ovo? I bože, ubio sam 3 čoveka, ubio sam kakove ljudi su lažovčini. Sram vas bilo, lažovčini.